Ono što želim na početku da vas pitam, odnosno konstatujem da su gazde, Boga mi znale koga da izaberu za svog saradnika. Vi ste nekada ovde radili, temeljan ste čovek, razmišljate, vredan. Nekoliko reći mi recite o vama. Pa ja sam ovde u Pirotskoj mlekari došao 78. godine. 81. godine je počela rekonstrukcija ove postojeće mlekare i bio sam na rekonstrukciji te mlekare 81. 2. i 3. Rekonstrukcija mlekare je rađena 3 godine. I sad ću da vam kažem, ima tu neke sličnosti da faktički i ova mlekara sad, posle ove rekonstrukcije, bit će da ćemo početi da radimo isto, ali sa zakašnjenjem od 40 godina. Sad ću da vam kažem, znači, rekonstrukcija mlekare je počela 81. završila se 83. Danas je 2020. Računamo 2022. 3. da je završena. To je posle 40 godina. Da bi bilo ovako, kako je, vi ste morali da napravite tim, da krenete, da vidite čega ima, čega nema, kako je to u najkraćem izgledalo? Pa, tražio se dosta znanja, broj jedan znanja, da se sve to vrati u normali. Tu, kao što vidite, puno stvari su urađeni sa strane. To su dolazili ljudi iz Zagreba, Kraljeva, Kragujevca, Beograda. Znači, sve ovo mi nismo mogli odavde. Znači, ključne stvari, bitne, su radili ljudi sa strane, a kao što ste videli, sva oprema je iz Austrije i Italije. Znači, pasteri, to je sve uvozna roba koja je već, da kažem, zastarela i morao se naći adekvatna zamena za određenih delova. Ja ću sa vašim vlasnicima o tome da razgovaram, ali vaša procena, trebala je hrabrost da se ovo uzme? Trebala je. Trebala je, kao što vidite ovde, ovo što kad sam krenuo u startu, rekao sam, morali su 3-4 faktora da se zadovolje da bi ovo moglo da krene. Sad mi sve to imamo. Možete zamisliti koliko je bilo, koliki je krug, koliko je trebalo tu prvo da se sredi, a onda da se uđe u stvarno velike, velike investicije da bi se to moglo izgurati. Ušli ste dole u vodu do kukova. Voda do kukova, znači, kad vam kažem, ne znam da li sam prošli put, 17 kamiona, onih velikih kamiona isterao samo šut iz kruga mlekare. I da je to bilo čišćenje prvo, samo kruga je bilo čišćenje 7 dana sa svom mehanizacijom koja je treba. Moram da vas pitam, to ja sam o tome malo istraživao, ali se putevi negde završe. Kad ste pravili popis čega sve nema, verujem, ajde ovo krupno što nisu mogli da otmu ili da prodadu, šta su radili, to neko zna. To je spisak ogroman bio, pretpostavljam, svega da se nabavi, prvo da se uoči, a posle da se napravi, da se doveze ovde i da vi posle sve to uklapate. Pa, da vam kažem, kad su mene vlasnici pozvali da dođem ovde i pogledam i kad su me pitali šta je dobro, ja sam rekao da nema ništa dobro. To su oni se malo iznenadili s tim, kad su rekli pa ima nešto dobro, ja sam rekao ne. Jer sam video da to ništa nije bilo u onom stanju kako je od ranije bilo. Ona vaša mlekara iz onog vremena. Ona vaša mlekara, to ga nije bilo. Znači, sve je bilo u haotičnom stanju, da kažem, u fazi raspadanja. I drago mi je što ovaj deo sad mogu ljudi ovde koji prolaze da se okrenu i da pogledaju kako to izgleda. Jeste, kako je korov bio. Recite mi, šta je presudilo da oni uzmu mlekaru ovakvu kakva je? Područje, znaju kakva je mlekara bila ranije, šta je presudilo? Pitaću ja Cviku. Ja ne bih znao to da vam kažem. Dobro, ali u razgovoru sa njima, vi ste vidjeli nekakvu sigurnost, odlučnost? Ja sam vidio da oni su zainteresovani. Da su ozbiljni ljudi. Da su ozbiljni, da su zainteresovani. I odmah u startu da vam kažem, vidim neku sigurnost u te ljude. Vidim da su ljudi ozbiljni, sa ogromnim iskustvom, sa znanjem i ulivaju poverenje. Zato i odmah u startu mogu da vam kažem da verujem da će ova mlekara zaživeti i da će početi sa radom.
Ja smo se čuli u ovom periodu veoma često. Bio sam u prepisci sa jednim od vlasnika, bili su u inostranstvu, očekujete ih da dođu. Da. I šta će uslediti? Pa, kao što sam vam rekao, znači, mlekara je završena kompletno rekonstrukciju. Tako je. Mlekara je izvršeno je probni rad mlekare sa vodom. Znači, dobro. Sve je to... Sve linije su iskontrolišale, da li je mleko, ne prolazi, voda, topla, hladna, sve to je sad u fazi funkcija. Druga bitna stvar što smo mi prošli, ajde kažem, taj tehnički prijem ili specijsku veterinarsku kontrolu koja je dala dozvolu da mlekara može da počne da radi. Znači, to je najbitnije bilo da smo mi imamo uslov da možemo da radimo, nezavisno od bilo koji druge faktore. Ako ja kao laik mogu sada pretpostavljam da treba doterati sirovinu, tako je, obezbediti radnu snagu i krenuti u proizvodnju. Ima li još nešto da... Bilo je nekog nagovešte da smo mi trebali da krenemo 1. jula. Da. Znači, odmah da vam kažem... Optimistički je bilo to. Optimistički je bilo i pojavio se problem mleka. Zašto kažem mleko? Mi ovde na teritoriji naše opštine Pirotske imamo toliku količinu da naša mlekara to može uraditi za sat, za 1 do 2 sata. Koliko pirotske krave, da tako kažem, daju mleka? U odnosu na ranije to je... Prosek pirotske krave daju od 15 do 20 litara mleka. 15 do 20 litara mleka dnevno. A dnevno? Samo? Jedna krava, znači. A jedna krava? Nemamo mi nekakav stočni fond koji... Imate li neku pretpostavku? Vi ste tržište, odnosno prostor, analizirali? Pa ja da vam kažem, Pirotska opština od 15 tone, 15-20, mislim oko 15 tone da ima mleka. Može da da. Može da da. Mlekarska škola koliko uzima? Mlekarska ima 3 do 5 tone, ali vlasnici su rekli da neće praviti konkurenciju privatnim mlekarama, oni traže količinu koja će zadovoljiti. Tako da mlekara može krenuti sa 5 do 10 tona dnevno, ali to bi bio period 10-15 dana dok se to uhoda, a posle svaka proizvodnja ispod 20.000 litara mleka mislim da bi bila nerentabilna. Koliko će vam ljudi za početak biti potrebno? U početku radit će oko 15 do 20 ljudi. Koje su strukture? Sad u startu imamo ljude koji će biti na održavanju, kao što ste videli, to je kompresorska stanica, cip, para i električar, to će biti osnov, znači to 3 do 4 radnika će raditi na održavanju mlekara, ostali bili sve ljudi iz profesije mlekarske radnice. Mlekarske struke. Mlekarske struke. Da. Onako uvid neki bili su u nacionalnoj službi, pretpostavljam. Ima li ponude? Ima ponude. Samo da vam kažem da ja vodim evidenciju ljudi koji dolaze, koji se prijavljaju. Koliko nas zovu da znate? Koliko, pa samo da vam kažem da ja sad imam u evidenciji negde oko 50 radnika. I mnogo bitna stvar da vam kažem da ljudi koji su već zapošljeni u drugim privatnim mlekarama ovde dolaze i traže posao mlekara. Znači, za početak startujete sa, koliko sećam da je rekao gazda, 30 tu negde. Tako je. Da. A kad mlekara krene punim kapacitetom... Ovo ćemo imati, znači, vodi se ovde računa, nije cilj vlasnika da mi samo krenemo. Imali smo iskustvo, to i ranije ću da vam kažem, prethodni vlasnik koji je. Mi smo imali iskustvo da smo krenuli 2 meseca i to se stalo. Vodi se računa o svakoj sitnici. Tako je. Gde će se naći mleko? Mleko koje će dolaziti u kontinuitetu, gde će se plasirati roba, to će biti ogromne količine. Tako da ja vidim... Koliko je ranije u mlekari kad ste vi bilo zaposlenih? Radilo oko 50 radnika u proizvodnji. U proizvodnji? U proizvodnji sa kapacitetom od 20 do 25.000 litara. Kad budete maksimalno krenuli da radite, kakav je plan kadrovski?
kadrovski plan, pa dobro, to će vlasnici odrediti. Da, ali vama koliko treba, pretpostavljam da ćete vi voditi proizvodnju. Ja ću voditi proizvodnju, ali tu nam treba ovaj mladi tehnolog, 1-2, laborant i tako. Tako. To ćemo staviti. Mnogo vam hvala. Hvala. Sve što je trebalo smo rekli, čekamo da dođu gazde pa nastavljamo dalje. Vaši. Hvala lepo.